un mese che stai a fondo. Noi giornavamo che... Ok, io ho dato ogni qualche chilo in casa. Andiamo, timbre, timbre. Io, candy. Ha un sedno in internet che a posto sa vanno ancora fuori tani ancora ha un po' che andando dire che in questa che te la non mi raffella questo un bene te ma io che a ovo è izdeta druge predstave sad ovo na srpski prevesti je malo bizarno ali ajde da dodam još biste mogli bi da razumemo da prodeće nam ikonopac na koji ćemo ih obesiti. Ali to je jedna druga predstava koju ćemo, nadam se, videti sledeće godine ovdje. Dakle, Rami Ikuljas, jovi refoli platni, ja ste zelio raštnicu. Skeč nego. Ti zevaš od zide. Zide je nam saratnik šemniče, okoškodniče, širniče. Ona mi djerujni saratnik. Neka se nama varoška, ki so nam zati to našta, ko tamo ga tašta, to je bijak neki što, minden je tu tesek. Iš mindenki tvo szeretné kérni, hogy utána a második előadás után fél 11-től, ha kedve van, vegyen részt velünk a Kosztolányi Dezső Színházba a Desiré nyitó partiján. Znáči 10. je Desiré, mert dánsz nejcsa nista. Spektakularno. Reći sem toga, ali to nam je dovoljno spektakularno. Zahvaljujem se gradu Subotici i Nacionalnom savjetu Mađara i ostalima koji su pomagali festival. Pa da, 10 je ipak neki jubilej, pa smo sad svi ponosni i sretni da smo dogurali ovde, pa nadam se da ćemo dalje. I sve vas pozivam, ako vam se da, imate želje, volje, ne znam kako već. Oko pola 11, posle druge predstave, predstave Jožefa Nađa, Enklapa, u Kostolanju pozorištu, da dođete na naš neki, na našu neku žurku, partiju otvaranja. Znači, hvala što ste došli, kad su njih od Itvarnak, i usvora ko daš, lepo se provedite. Mislite jako ozbiljno ova dva mladića ovdje pored mene i sveđen se s Nađom komu je on veđe i kastakic i otavem beti.